Misliš da sam jaka, uporna, prodorna. Misliš da sam nedostižna i nedostupna. Molim vas jedan taksi. Dobar dan, informacija Marija, izvolite. Dobar dan, informacija Vladimir, ovdje izvolite. Dobar dan, informacije. Marija, izvolite. Da li si dovoljno hrabar? Otvorenog uma. Hoćeš li umeti da me nasmeješ? Koje sam po redu koji si ovaj dan prišao? Nadaš li se uspjehu više nego pre? Igraš li se to? Siguran u svoju poziciju u kojoj uvek možeš reći da su tvoje dvosmislene dosjetke samo šala. Pričaš mi o sebi, ali ne izgovaraš ono što znaš da ne želim da čujem. Ali ja znam. Gledaš me i želiš me, ali... Plašite moja inteligencija, moja životna snaga. Istovremeno, za tebe sam staklena i krhka i plašiš se da me ne povrediš. I znam, plašiš se podsmeha okoline i reakcije prijatelja i porodice, jer za njih moja fizička nesavršenost je tvoj lični neuspeh. Ja nisam za izloge. Majke me ne žele za svoje sinove, jer... Znaš, paradoks je to. Ženama se vekovima nameću uloge supruge, majke, spremačice, čistačice, kuvarice,
Ne ostavlja im se pravo na izbor. Jednostavno se to od njih očekuje. A od mene se, kao osobe sa invaliditetom, ne očekuje baš ništa. Moje ime, misteriozna. Zaljubit ćeš se u moju posebnost i to što svetlost vidim i u tami. My own special creation. So come take a look, give me the hook or the ovation. It's my world that I want to have a little pride in. My world, and it's not a place I have to hide in. Life's not worth a damn till you can say. Osvajate moje biće, jer u mojim očima skrivena je misterija i tajna. Misliš da me umeš pročitati, ali ja sam ono što je između redova.